Ovo pitanje gledalaca je iznenadilo Ivana Šopića u emisiji Narod pita, gostile Aleksandru Nikolić, Anu Ćurčić i Lepog Miću. Gledalci su imali prilike da se uključu uživo u program i da razgovaraju sa bivšim zadrugarima. Zvezdan, Anđela, Zorica, ti i ja, tu smo, rekao je Mića. Jel ja pričam u Zvezdanu? Ja moram da odbranim Zoricu, dodala je Ana. Ja ako o nekom imam najgore mišljenje, ja ne pišem pesme. Ako je neko moj prijatelj, ne meša se u stvari, ali ako je prisutan, reaguje. Zorica sedela sa njim po 2 sata, a meni to nije jasno, nastavio Lepi Mića. Usledilo je novo telefonsko uključenje, javila se Mira sa Karaburme. Miće, da li si naučio da menjaš baterije? Pitala je ona. Nisam, doći ću vama da promenim baterije, rekao je on. Ana, da li ste se odmorili? Juče ste zakasnili kod Nemanja na intervju. Da li ste se smirili? Moram da pitam pre ulaska u zadrugu, bilo je da li ćete da uđete. Vaša kuma se oglasila i rekla da vam je dala crveni konac za Zvezdana kad je išla u tumane. Da li je vam je crveni konac dala uništite Zvezdana ili da ga vratite? Upitala je gledateljka. Ne, to je bio za mene. Kad sam izašla iz zadruge, on je pukao, ali to je bila i poenta. To je konac iz Jerusalima, ali nije bio za Zvezdana, rekla je Ana.